Kaže, molim te, gde si učio borilačke veštine? Aj, borilačke veštine sam učio, nekada sam bio i sa bokserima, a ovo ostalo, ovaj borilačke veštine, privatno me naučili. Ko? Pa tu ne smeš da kažeš, a? Ne, mislim, kogod je znao, razumeš ko je da, znao, da. Pa me... A ko te kobru naučio? Oj, kobra, oj, to sam gledao nekada, oj, filmove, oj... Bruce Lee, to? Bruce Lee-a i razne, oj, filmova. Da. Mislim, ovo to kako mi podizati, veština karata, jenska, manjka, i tako sam naučio. A kobra je najopasnija? Kobra, oj, da, oj, zaista, zaista. Jel možeš da pokažeš kako to izgleda? A zašto da ne? Evo, ko... i dođe na mami, razumeš, protivnika, razumeš, ovo i tamo stane ovo, na tom gazu i ovo, i samo ga malo ovako, izvan mimo, i tako, i, oj, šišneš malo, otro pustiš na njega, pa onda ko ovo samo razmakneš, pa ako se pobuni, ako mu nije ni dovoljno, ni to, pa onda, zavrneš ovaj, geri, i... Zuki geri. Tako je. A može u široma vaši? U široma vaši? Može. Sve ovo razumiješ. Kobra opet. Otrom. Pusti na neprijatelja otrom. A ovu jednu da. Držiš ovaj na rastojanju. Da, to je taktika. To je to taktika. Ti je to jedno. Jeste. Mišta, bit ćeš na dnevniku ponovo. Hvala. Ovi večeras me gledaju preko televiziju. Ima Zvezde Granda, jel? Pa gde je, ovo i naša televizija. Ovi. A naša, Mladena Mačka. Ovo i došli, ovo i... Samo što su izišli vamo, razumeš, ovaj, radio televizije i mene nađoše, pa se vratiše opet. Pa kaže, se... ko ćete, kaže, da nam nešto izjavite, pa rekao, zašto da ne. Tu jedan mladić, ovaj, sa kamerom, a ova, ovaj, devojka sa mikrofonom. Opa! I ja sedam, devoj... E su platili bar pić? Ko spontane, ovako sedim, nisam se ni ustaju. Da, da. Sedim onda ovaj, da. Pred letnjom baštom, ovaj, a tu gledaju da, da. Ovde prijatelji naši. I ne znam, ovaj, nešto sam izjavio, pa... A šta si izjavio? Pa ono što sam rekao da je kulturno i obrazovano, pitali su da ovaj... Prijatelj, ovaj, hoćete nam nešto reći, da li vam je ovaj bučno, ovaj muzika ovde u gradu, rekao da vam kažem iskreno kako za koga za mene nije. Zato što ti voliš muziku, ti si pevač inače. Tako, ja sam im objasnio, rekao. Jesi, a? Zato rekao, za mene nije bučno, zato što sam navikao malo i sa narodom, i u kafiće, i u kafane, i inače, jednostavno rekao, i muziku volim, a jednostavno i ja sam za mikrofonom. Rekao, ja sam za mikrofon, a to ti znači, rekao, zato što pevam i ja učestvujem i ja se derim, mislim, kako da vam kažem, pa mene je to, rekao, sve jedno, rekao, ali ne znam kako za drugog i tako dalje. Znači, bio si fin, kulturan, kao i uvek. A da, bo, normalno, ja sam stvar. Za mene je bučna muzika, navika sam, zato... Dobro. Kažem, samo sam rekao da sam sad u žalosti, pa ne mogu da učestvujem dok ne prođe neko vreme, pa idemo dalje. Pa rekao za Pinje. Pa nam je za Zvezdu Grande. Dobro, hvala.